sam to uradio svaki put. Ko paćenik, jel jesam? No. Jel problem to neki? Ne, problem si ti. Što ubacuješ opet jedno te isto, non stop, bre, bre. Glupost, bre. Vidjet ćeš kad izađeš neke stvari. Da. Ja sve stvari što treba da vidim, ja vidim ovde. Mnogo, pre svih, pre celog sveta. Veruj mi, mnoge stvari ja vidim pre nego što bilo ko dođe. Nemoj ti meni da pričaš šta ja vidim, šta ja ne vidim. Vidim ja mnoge stvari. Samo za pojedine stvari se i tekako pravim lud. Moja stvar. Zato što ja mislim da tako treba. Da. Što spavaš? Idem. It's cool.